Zapoznavaoce geografskih prilika na prostoru XU, mnogi od nas smo prepoznali Sarajevo. Ako vam se čini da ovdje ima još gradova, ne, ovdje je samo Sarajevo, a moja gošća Aleksandra Ristanović ispričat će zašto baš Sarajevo i zašto baš ljubav datira od najmlađih dana. Dobrodošla. Dobrodošla. U stvari, bolje te našla, vazi me da je dobrodošla. Pa dobro, vidjela smo se, nema veze. Ne, slušam te i onda ponavljam, ja sam takva osoba da ponekad i mozak mi radi i jezik u isto vrijeme, sve to naravno. Pričamo mnogo, to znači da nam mozak brzo radi, brže mozak radi nego što može da se interpretira. Da, i ponekad htjela bih sve da stavim u jednu rečenicu, a prosto je nemoguće. Eto, mislim, dešava se i lapsus i meni, naravno. Sarajevo, pa malo smo sad ćaskale pred samo uključenje. Sarajevo je moj omiljeni grad u Bosni. Još kao dete sam imala prilike da odlazim tamo, imala sam rodbinu i onda kad se tako spustaš sa, ja mislim da je to Romanija Trebević, kako se već zove taj gornji deo, i onda samo odjednom vidiš neku širinu svetla, znači to je nešto što ja ne mogu da zaboravim nikad. I stalno je bilo, znači Sarajevo, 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 pesma je prosto takva orijentalna da sam ja poželjala da to taj svoj spot prvi uradim u Sarajevu. Naravno, sviđa mi se isto Istanbul, to je jako slično, ali naravno nisam mogla da odim čak u Istanbul za te potrebe. Pa dobro, za neku novu pesmu. Naravno. I to malo isto asocira na spot Lepe Brene. Tako da negde sam, to su stvari koje u stvari ja najviše volim. Ja sam odrasla uz Lepu Brenu, tako da sve što je ona radila, ja to sad pratim i gledam i volim i svi mi se trudimo da budemo, eto, kao ona. Dobro, Brena je postavila domaći zadatak. Koji je prosto nemoguće, iskreno, opravdati kao, ali potrudit ću se da bude nešto slično tome. Ti si sa 11 godina snimila prvi album, to je nešto što se malo zna, i kažeš nisi tada bila zvezda, pričala smo nešto o tome. Ja znam nekoga ko je bio zvezda u 11 godina u miljeu. Ja jesam bila neka zvezdica, da tako kažem. Zvezdani trenutak. Pa da, zvezdani trenutak, to je taj početak gde moj otac je želeo prosto da ja snimim pesme, naravno da to budu primereno mojim godinama. Međutim, mi smo tu malo i pomerili te neke granice gde sam ja pevala o ljubavi, pa kad meni moja mama objašnjava kako ja tu treba da kažem ljubav. Mislim, znaš, trebaš da je osjetiš, da osjetiš pesmu, da ti to tako doživiš. I sad dete ono od 11 godina, šta je ljubav? Ne znaš ti šta je ljubav. Kad je bila prva ljubav? Se sećaš? Prva simpatija ili prvi dečko? Pa ajmo redom, idemo gradativno. Obzirom da se ja zaljubljujem malo pa se zaljubim, kod mene to može da bude i traje 5 minuta, a može da bude da se završi sa nekom lepom vezom. Ali neka prva ljubav otprilike kasnije je bilo. Mislim, to su bile simpatije sve nešto prethodno, ništa nisam bila ni sa kim. E onda negde možda sa 18 godina. Pa naravno, mislim, možemo samo da se gledamo i to je to. U suštini nosili su mi rančeve i škole, to je jedan vid ljubavi, da se razumemo. Znači, pa ne, nego oni su hteli, ja se nešto nisam ne bunila. Jel daš startašom, pa kaš, ajde vidim ja da li će to da ide ili nešto? Pa ne, oni prvi prilaze. Zato što sam opet, kažem, i za vreme škole bila već, eto, popularna, da kažem, drugačije od ostale dece. A neka prva ljubav je bila oko 18. godine i prvo razočarenje. Znači, odmah i ljubav i razočarenje. Tako da, mislim, to kod mene nešto nije išlo baš kako bi trebalo da ide. Ali neke velike ljubavi sam doživjela tek kasnije. Naravno. I ja smatram da ću tek doživjeti neku najveću ljubav. To je lepo verovati u ljubav, u ostalom ti se ne bi bavila ovako kreativnim zanimanjem. Pa ja ne znam, ja ne mogu da zamislim svoj život da ne budem zaljubljena. Mislim, to je prosto nešto za mene najlepše. I kad boli i kad ne boli. Kaže mi, ono što ja znam jeste da si ti nešto spremila sad, ali da se još nisi odvažila u muzičkom smislu. Da prebacimo na ono čega hleb jedemo, ali tako? Pa trenutno nešto slabije jedemo hleb, ali što nije loše, je li tako, zbog moje linije. Dobro, nažalost, ne možemo sad da radimo ta veselja na koje sam ja iskreno navikla i tu negde i ispraznim neku svoju, ako imam uopšte tu negativnu energiju, dopunim se pozitivnom. To traje već, mislim, već mi je onako ovde negde, znači fali još malo da pređe, da kaže mi, aj sad stvarno dosta, preterali ste, znaš. Ali i žao mi bude kad vidim koliko ljudi stvarno završi smrtnim ishodom, onda nije naivna stvar i opravdano je, naravno.
s jedne strane, ali imamo ima i jedna, ima i druga, ima i treća, ima. Ma ne radi ništa generalno, ne radi neko ko drži butik sa venčanicama, dekoracije, znači to je mnogo, mnogo zaista ljudi i ovaj i svi smo mi u krajnjoj liniji punili budžet države, mislim, nismo mi sad samo uzimali, to ispada kao mi uzimamo i nikom ništa ne dajemo, nije naravno tako i mi imamo svoje troškove i rashode. Ali ovaj u međuvremenu eto gledam da napravim nešto zanimljivo, da budem tu negde, eto, i zbog te publike koja i dan danas veruje u mene, koja me voli, podržava, pa recimo malo obradim nečiju pesmu, ali to je više kućna varijanta. Da sada spremaš nešto novo, kad kažeš obradiš, otpevaš, snimaš neke kavere? Pa to, upravo, evo, nakon naše emisije ja ću otići sa Goranom Todorovićem, putem ga pozdravim, ne znam da li gleda, nisam nešto stigla ni da ja i svima, ali posle ću da mu kažem, a i tražit ću mu pare za ovo pozdravljanje, šalim se, naravno. Odlazimo u jedan studiju gde ćemo ja i on, harmonika, znači i sam suv glas, uraditi ovaj miks nekih lepih, starijih pesama koje ja smatram da treba da žive. Bez obzira da su ti izvođači živi dan danas, ali prosto šta sad, ne treba da pevamo Šabana Šaulića, čovjek nije živ. Naravno da treba da pevamo i da to treba da se prenosi novim generacijama. Tako da nešto će otprilike biti možda mešano Vida Pavlović, nešto od Sneže, nešto od Verice, nešto da. Pa, znači, trudit ću se da to bude strofa, refren, da to bude zanimljivo, ali evo, ajde da ne otkrivamo sve, ali da opet stvarno bude prirodno. Znaš, ja sam neko ko strašno voli da pevati, to znaš, znači, i inače obožavam uživo da pevam. Znači, najviše na svetu mrzim da stane na playback, to mi je ono, otvaram usta. Hoćemo neki refren da čujemo sad, kad kažeš nešto onako malo što ti leži, eto, nešto što bi bilo. Verovah mu i što nisam smela, u želji sam svojoj sagorela, pa ne mogu da se mirim s tim, jer ga ljubljah srcem iskrenim. Je to pesma, ja mislim da ne znam. Vida Pavlović. Rekla bih da zvuči kao prosto njen opus, ali da ne pogrešim. Koliko ja znam i koliko sam u toku, Vida Pavlović. Ti voliš njene numere. Ja strašno volim. Nekako ti leže i po boji glasa. Ne samo to, zbog boje glasa, dobro kažem, opet malo sam prehlađena. Naravno, kada snimam u studiju, tu ide jedno sat i po dva raspevavanja, da ti dođeš do neprave boje glasa. Jer nije isto kako pričaš, kako pevaš. Ali ja zapravo volim pesme sa mnogo lepim tekstom. Znači, ne mogu da pevam glupost. Ima gluposti, neću uopšte sada pričam. Nekome se to sviđa, nekome ne. Ja lično imam neki svoj ukus. Znači, mora da postoji neka logika u pesmi. Da li je to, ne mora to stalno biti o ljubavi. Može to da bude i o porodici, može to da bude... Dobro, da ima smisla da bude smisla. Ali zaista volim i svaku reč doživim. I ja to volim da prenesem svojoj publici, da mi oni veruju. Eto, to je poenta cele priče. A to su mahom dvojke. Ne mora da znači bude neka lepa balada. Može to da bude i brza pesma, pa da ja budem, eto, nešto da me ponesi, da ja budem uverljiva. Rekla si da opravdaš poverenje publike. Kako se opravdavaš pred publikom što te nema tako često u medijima? Stiče se utjecaj da si se povukla i da tebi sve nekako tako dolazi u životu. Ja mislim da oni meni ne zameraju toliko, jer... Iskreno, i pre nego što sam, u stvari, kad sam izdala Žena nevolja za grant, znači, nije mi bilo 15-16 godina ovde. Kao ono, nestala sam s lica mesta, znaš. Ali, onog momenta kad sam se pojavila, oni su sve to zaboravili. Znači, odmah ti postojiš tu i niko ti ništa ne zamera. Svi ono ti kažu, otprilike, verovatno imala neke svoje razloge, znaš. Tako i ja polazim isto od sebe. Šta sada pitam? Pa verovatno si imala svoj razlog zašto nisi bila. Generalno, ja ne otkrivam nešto toliko svoju privatnost. Nije ona sad neka teška crna, ali svi mi imamo neke kikseve u životu, znaš. Tako da sam više posvetila pažnju osobi preko puta mene nego samoj sebi. Hoćemo to da ispravimo u narednim godinama? Naravno, naravno. Počinjemo koliko danas. Volim sebe i sebe voli mene. Tako da... Volite sebe i neko će voleti vas. Ma da, ali ja to umem da se našla, da kažem volim sebe i sebe voli mene. Neka sviđa. Dobro, nisam zaista egoista, ti me poznaješ. Znači, ja sam neko koji ima ogromno srce, ali prosto ne umem da pravim, u stvari sad već umem, ali ranije nisam umela da napravim tu razliku šta je posao, šta je ljubav, šta je porodica, šta je drugarstvo. Ali ja to nisam, kod mene sve to bilo zajedno i onda sam se izgubila u svemu tome. Ja bi srce mogla poklanjati svima koliko meni ljubavi. Jeste, upravo tako, da.
Evo, divno si mi ideju dala. Hashtag ćemo da stavimo. Da, da. Mudrosti i specijalno. To će biti specijalno za našu dragu Ivanu. Može. Eto da može i takav kaver. Kad možemo kavere da očekujemo da vidimo? Brzo, brzo to ide. Generalno, čim ja otpevam, to je već nakon 2-3 dana gotovo. Doduše, uradila sam i dve nove pesme, ali ja to neću sad nešto preterano pričati o tome. Već su spremne. Sad samo čekaju da se krene. Čeka se trenutak. Bukvalno to. Oni mojih 5 ili 6 minuta, koliko već zaslužujem u životu. Jer smatram da svim imamo najmanje dve varijante. Ti si 5 minuta načela Dočekaj me sa osmehom, pa si onda malo tu bila, pa si malo otišla. Mislim da je pravo vreme da nastaviš, da snimiš tu pesmu. Naravno, naravno. Ja sad kad sam odlučila da krenem sad korona, mislim, ja ne znam. Ma ništa se ti ne obazire na koronu. Ti teraš svoj pravac. Znaš kad kaže onaj kako si prošla, pa lepo, pa kako, pa traktorom kroz baštu. Tako da te baš briga, znači ti svoj posao. Ti svoju vožnju voziš, uopšte te ne interesuje što se dešava oko tebe. Ne, naravno. Neću da te zadržavam, znam da žuriš da snimaš. Svašta nešto jurim da završavam ti to, znaš. Tako da hvala što si izdvojila vreme za televiziju. Hvala tebi što si me pozvala i veliki pozdrav naravno za sve. I moram da pozdravim, ja se izvinjavam, ali postoji jedna mala beba, mislim mala beba u mojoj kući od brata, koja se zove Anastasija. I tetka te voli najviše na svetu. Ja definitivno koristim svaki put kad sam negde na televiziji da pozdravim nju. Potpuno su više nebitni mama i tata i svi ostali. Ona je centar mog sveta. Vaskrsija, što bi se rekla kad se prevede Anastasija. Hvala puno, srećni praznici predstojeći, pa se nećemo vidjeti, ali bit ćemo u kontaktu. Naravno, sa zadovoljstvom, prijatno.